Tako je, tako igramo. Idemo, klub gori, gori klub. Gori, gori, gori klub, zapala sam ga. A, Miloše, kako mi je drago, znači, nakon koliko vremena smo se mi našli, pazi, ovo i u klubu smo još, mislim, ono, koliko je prošlo, sigurno nekih 20 godina, mislim, ja znam da si ti bio papak, ono, u odeljenju, ali baš mi je drago da se nekim iz odeljenja vidim, još izađem u klub, mislim, ono, pogledaj, pogledaj kako gori klub, gori, zašto sam ja došla, joj, pazi, kako pijemo piće, joj, vraćam u stare dane, jeste, dobro, boga mi. Joj, kako ja volim igrati, jes se sećaš, znači još iz škole sam najbolje igrala, pazi ove pokete, znači joj, a inače mogu da igram samo kad je jaka i dobra mjuza, inače kad je nešto slabo, ne, znači to me ubije, a ovako kad je dobra i jaka mjuza, znači mogu svašta da uradim, ovo me tako lomi, tako me lomi u prvoj krivini. I ja mnogo volim da igram. Jao bre Miloše, kako to igraš bre, kako to igraš bre, svi nas gledaju, ne igri tako, znači igraš kao neki čopavi punoglavac ili tako nešto, nemoj da igraš tako bre, joj svi nas gledaju, ti tako igraš, juuu, ništa ritma nemaš, oseti malo muziku, oseti, mislim, stani, ajde molim te, nemoj više da igraš ti, uzmi čački telefon, mislim, ipak svi gledaju nas, pun je klub, ja sam pala kluba, ti tako, joj, ajde čački malo telefon, molim te, ajde, molim te. Dobro, a šta ćeš ti da radiš? Spremala sam ja koreografiju za večeras, znači paj sad, sad svi u mene da gledaju, paći ovo. Idemo mjusa, gore DJ, sad! Idemo, kratka, inače sam na času sve kratkanja, jel se kresi Miloše, jel se kresi, a? Jel dobro, a? Jeste, a? A paj sad, idemo. Bravo, drugarice, nema boljeg od tebe u klub. Hvala Miloše, znači stvarno se jako trudim. Au! Jaoj, šta je? Ko je onaj baja tamo? Vidi ga što je baja. Jaoj, znaš ko je on? Znaš ko ti je on? To ti je onaj bogataš, onaj, znaš da njega, onaj bogataš, onaj. E, on ti sad snima reklamu, čuo sam, i trebaju mu igračice, ali samo najbolje igračice mu trebaju. Hej, gospodine! Ćao, malo. Rekoh, ćao, malo. Ćao. Šta ti je, šta se treseš tako? Ma ništa. Ja to onako, volim. Koje je godište? 98. A u januar, tako da po 97. da sam. Pa slatko. A čime se baviš ovako? Studiraš li što? Pa, ja sam završila osnovnu školu, tamo u Žagubicama. Znate gdje su Žagubice? Tamo, kod Pečenjevci. E, završila sam osnovnu i ja posle, nisam ja tela u srednju da idem. Ja sam tela odmah da budem svoja žena, odmah da imam svoje pare. I ja sad radim onako sezonske poslove. Kupim šljive, maline, kupine, šta ima, puževe. Pa lepo, ali imaš neki hobi možda? Jel me čuješ? Imam. Koji? Volim da igram, igračica sam vasa htjela da budem. Jel pušiš, malena? Pa... da. Ajde, daj cigaru, keveti. Nisam ponela. Sama živiš ili... Sa babom. Ali baba je umrela pre 3 mjeseca, tako da računaj ko da nije tu. Lepo. Hvala. Zanimljiva si, malena, znaš? Imam ja za tebe jednu ponudu. Da, naravno. Reci ti, izvolite. Dam ti čašu viskija, a ja tebe da udarim po guzici. Kako je prošlo? Ma seljak bre jedan, zamisli šta mi kaže. Šta? Znači ladno mi kaže, evo ti čaša viskija da te udarim po guzici. Jel si prihvatila? Bože Miloše, na šta tebi ja ličim? Ovdje, ja sam Nancy Sidon, i ukoliko jeste, obvezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama, zapratite me dole brzo na Instagramu Nikola Adam i subscribe-te sa moj kanal ako to još uvijek nisu rade, također pritisite ono zvonice pored dugme da subscribe, kako bi vam stizalo obavještenja svaki put kad ja izbacim neki novi video. A sada pričajte neki od ovdje videa. A mi se vidimo u narednom videu, da, pozdrav!